kako su učenici osmog razreda uradili test, pitamo Ivana Zlatkovića, direktora osnovne škole Miloš Obrenović. Pa, mislim da smo zadovoljni, mislim da su i učenici zadovoljni. Nije bilo jednostavno sve ove godine, zaista sve to je rađeno na potpuno drugačiji način, metodološki drugačiji, a kad je sadržaj tekstova u pitanju, čini mi se da oni nisu bili preteški, što je vrlo bilo važno za učenike, te otuda mislim da su radili sasvim solidno, da je to kombinovani po pravilu uvek bude nešto jednostavniji, da srpski nije bio toliko težak, možda matematika nešto više, ali u principu mislim da je to sasvim u redu i sad na osnovu nekakvih rezultata i sistema broja bodova, to je sasvim solidno. Znači, ne možemo reći da je ništa loše u odnosu na prethodne godine i nadam se da će to učenici imati priliku da upišu sve one ove škole koje žele. Oni su upisali liste želja, danas bi trebalo da bude zvanično objavljeno. Da. Čitav sistem funkcioniše tako što ima neku određenu vremensku dimenziju, ima određeni kalendar. I na osnovu tog kalendara, evo, oni su upisali liste želja, izvršene su te provere lista, sada se konačno objavljuju, dakle, te liste njihovih želja, a 9. je i upis u srednje škole. Ja se zaista nadam da će učenici naše škole upisati ove škole željene u prvom krugu, što je veoma važno. Naravno da postoje ona mogućnost za one učenike koji ne budu uspeli da upišu u drugom krugu, jer to automatski ide odmah, ali eto, nadam se i želim da to bude u prvom krugu sve jednostavno završeno, najviše zbog njih. Koliko osmaka ima ova škola i da li su svi radili prijemni? Da, 51 osmak je u našoj školi radio, dakle svi su zaista radili, apsolutno sve testove, mi imamo i specijalno odeljenja, 3 osmaka u specijalnim odeljenjima, tako da su i oni radili, čini mi se da su ozbiljno shvatili, svi su dakle dolazili, dobar deo njih je dolazio i na pripreme, a ovaj završni ispit je zaista bio na neki način nešto novo za sve nas i čini mi se jedno iskušenje veliko za ovaj, naravno, nastavnički kadar. Inače, kakva je prohodnost učenika u prethodnim godinama i da li svi upišu željenu školu? Pa mogu vam reći solidna, vrlo solidna prohodnost. I uglavnom učenici upisuju, to je prva, druga želja, eventualno treća, ali uglavnom je to u odnosu na tih par prvih želja, tako da čini mi se nije bilo nikakvih problema, uvek su naši učenici se upisivali u prvom ovom upisnom roku i to je važno da bude i ove godine, čini mi se ove godine i najvažnije.